Dobrodošli u naš novi video. Evo sad i mene dolazim u kadar. I kao što vidite čistimo... Daj mi spužicu. ...karnišu. I će to... O, pa ne ide, ide to. Znači, kad bi mi mogla još dat? Ovdje mi, molim te, ja ću ovo ribat, ovdje po onu špatu malo, ono, jednosmjerno. Čekaj, idi da stavim... Vodu, na pod. Ja ću ribu, sad nije toliko. Eto, ljudeki... Ako vidite šta na krevetu, stigao je moj komp, moj beban, što ga ja iz Milja zovem. A zašto ga zovem beban? Zato što smo nerazdvojeni. I to sve, evo dok se Goga vrati. A di ti je... Ma, mislim da je na mašini ostala. Vidim je. Eto, meni natrag. Vraćam se. Tako da... Eto ga. Eto. Dobro, metnu tu na radijator ako gdje zagusti da, da puno ne... Eto ga. Meni natrag stigla ja. Odlično, daj. Digni slobodno malo više ako možeš. Eto, ljudeki, baš govorim u kameru kako je danas stigala i moja beba, koja će biti pored mene. Pored mog kreveta... Kao što vidite, na tren sam otišla iz kadra, ali to zato što sam slikala. Odlično. Jer nisam tamo kod... Nik sam tu, ne mogu biti na dva mjesta. E, ja ću sad i ovo probat orifljet. Ovo ti se boja skinut. A, boja ti se skida. Ono, kak je, ne, to je bilo, čekaj, do kud je, tu ti je do negdje bio odmar. Pazi da zdigne, ali baš. A gledaj, budemo popravili. Nemo. Sad kad sam već tu na ovom dijelu da i ovaj mali prozor ribamo. Kad smo već tu, to ćemo sve mi. Evo je ove viledine, to je toliko zakon. Eto. Dobimo ove po prozoru pokapalo, ma budemo to. Ali to nećemo sa ovom. S pužicom s kojom sad čistimo. Ma ne, to samo uzmeš onu violetinu, ono. I gotovo. Eto, mi ćemo se... Čekaj, daj mi ovaj vodu malo. Nemoj tu dirat, to moraš sa violetinom onim preć. Daj mi Goga digni, molim, tako možeš. Mogu. Jel tako možeš držati, ali ti to ne... Mogu. Okej.
Mi sve. Pa mi ćemo dalje. Jeste. Evo ga. Mi se mičemo dalje. Nova ga mini. Ali sigurno. Evo ga. Da vidim dokud mogu. Dobro. Je mogu još? Mogu. Evo ga. Ljube, budemo mi to skembali. Čekaj, ne brini. Ne, niš ne radim. Nećemo mi napraviti, samo da ja ovo riješim da mi je manje. Ja sam tu. Aha. Još malo. Aha, spižvice unutra, dobro. Jedino. Nešto, sada ću se ovako zaokrenuti. Možda će mi ovako biti lakše. Malo mi noge koče, ali dobro. Okej. Okay. Sada ćemo dobiti ovako. Dobro. Dobro, čvrsti smo. Molit ću svog šegrta. Molim te, malo digni. Je li ti teško tako stajati? Nije. Eto ga. Ovo je fakat. Aha, to mogu i sa špatlom. Dodaj mi špatlicu. Špatlo vraćam, molim ću kanticu. Tako mi sve timski odrađujemo, nema kod nas lijevo, desno, gore, dole. I da usput cijevi operimo. Nećemo puno zradi boje. Eto, tako ćemo mi to sad urediti. Super, još malo pa se mičemo dalje. Evo da tu ću oprati cijeli. Daj mi ovaj tu, nadam se, da će to biti, nadam se neće. A dobro, ako će trebati, pa budem sa kistom još jedan put prešao. Evo ga. E sad treba preračun raditi koliko se mogu daljeti od ovog dijela. Dobro. Aha, još malo. Dobro. To bi bilo kao tu. Već smo na pola, uff. Ja mislim da to neće nikad biti gotovo. Aj, aj. A to za čas posla. Dobro. Super.
Dobro, daj mi špatlu, ću te moliti. Pa ne meni baš usta. A? Pa ne baš meni usta. Pa dišem, Bog te. Pa nisam baš to ni mislio. Da ne rimaš parfum. A čuj, mogo bi. Dobro. Špatul vraćam. Daj mi sad špatlu pa ću imat manje. Pa ću imat manje. Toga ide tamo nama, ko veliki to delamo. Dajme još samo malo krpicu, e onda ćeš jedino morat onu stolicu izvuć. Ne moraš, skroz ono samo da ja sa ljestvama mogu. Dobro. I onda ljudi pričaju nešto. A majke ti Isusa. To je posao. Eto, i onda nek mi kaže nešto da osoba sa invaliditetom nešto ne može. Sad kad ja budem bio gore, možeš napraviti jednu fotkicu, 2, 3, 5, 10, 50, 100. Kaj? Niš. Ivane? Ivane moj. Smajl. Ne, ne, kad snima onda ne ide. Da. Ne može. Ne. A jebi, to je elektronika. Znaš, kažu pametni telefoni, ne. No, pametno. No, no. Kako pamet? Nema pameti. Nema pameti, nema. Joj. Dobro. Sad ćeš mi ti dati... A, dobro, mogu namazati. E, pospite što se potožiti. Pa dobro, kaj. Mobitel je tamo, ne može, ni
nižno. I tako ja volim ove ljestve kad mi se muzika ispred, ispod nogu. Sad ću moliti špatu. Volim. Ovo ide da se namače, a ovo ide. I tuče. I šta, Boga, ne možeš vjerovat da ja ovo mogu, ha? Ne li si ona misli, a joj mene, šta sam ja u životu dobila? I nisi mislila da ćeš sa mnom da imat bebu, ha? Jeli, Gogi? Pa mislim, razmišljala sam možda o tome, ali nisam se nadala da će tako brzo doći. Radili smo o tome, ali... Znaš, kod mene... Čuj, kod mene ti najveća mana... Najveća mana... Jak, nešto hoću. Ja sam ti pričao za kompjuter da ću ga donijeti tu. Ako treba pješice. Ali ja ću ga donijeti. I sad ti ideš tu na lijevu stranu. Ja sam sad na mojoj lijevoj strani. Ja sam ti rekao. Ja sam ti rekao da će kompjuter biti sa mnom. Jel je? Je. A moj beban. Moj beban. Tamo se mi ljutit jedno na drugo i koji put ja njega roknem šakom i svašta, jel da? A mi znamo se zliznut, jel da? I opsovat jedan drugom matru, on mene kresne struje, me njemu stjeram ga u pičku materinu. I tako se razgovaramo, kaj? To je tako. Onda on meni nekad zna zakazat. Pa mi malo soli pamet. I to ti je tak. Dobro, znači... Tu mi je špatla. Neće trebati. Meni ti boje. Onda je pjena. Kaj mi ovo ljube? Ti teško. Dobro. Imam još. Malko. Joj, a kak se tu sad ovo uvlači? Aj, mene. Ja nisam uvlačio te zastore, a joj. Rekla je mama da ti to znaš, kako ide kuda. To ti je pokazao onda, valjda. Onda ćemo ovo ovako napraviti. Onda ćemo mi to ovako. To ćemo onda mi to ovako napraviti. Aha, i to je šarafljeno više.
Vidiš, ovo su, kažu, prave daske. Što se, kaj se ne mrem? Dakle, ja sam ne mrem zakoračit. Oho. Ne mrem neš zakoračit. Što se sad biva? Onda ću probati ću ovako. Sad moram paziti, tu je struja. Tu već sad nije igra. Tu je sad već struja. Tu mi ne smije ni kapnut, ni cink. Šta je sad? Tu će mi treba špatlica. Evo ti. I daj mi, molim te, namoći ovo. Ti špatla, daj molim te sad mi... Dobro. Evo ga. Mi oribali svoje kad smo mislili, to smo i napravili. Da. Zapravo, znaš kaj ti meni daj? Daj ti meni sa te zavijese. Čekaj, idemo pred ruke, i ti trebaš opred ruke, jer to su čiste bijele zavijese, da ne bi ovoga... Dobro, okej, okay. Ja idem pred ruke. I daj, evo ti nekakva suha krpa da to obrišeš, tu sam baš vidjela u ovome... Da obrišeš da nas ne zamažu zavijese o... Koga, karnišu misliš? O karnišu, da. Dobro, onda daj mi. Osuši, tako da ne bi bilo, nismo znali. Dobro. Onda ćemo je osusiti. Jesi imala teža. Ovo ćemo osušiti. Jer ja smijem ruke obrisati tu krpu. Pa smiješ. Dobro. Onda možeš vodu maknuti. Tako. Špatu. Znam. I ovu krpu ti je to. Sad će ti da ti nju možeš. To ću da sad ćemo maknuti u kupatilo, a ovo ću... Evo ga. Eto ljudi, ja se vraćam ponovo na staro mjesto. Ali brišemo karnišu. Znači... Tako. Dovodimo je u glanc. Evo, neki će... Pitat zašto, eto tako. Dok smo bili van kamere, britvili smo vrata ili kako vi kažete, metali smo
vodootporno i gumice među vrata i štokove da nam ne zahlazi vrućina ili hladnoća. I to je to. A još ima tu. Tu smo i nerada napravili, jel dobro? Da. Di-di-di-di-di-di-di. Nazdravite drugo. Sano mi sa tugom. Otišno je. Evo, dragi naši, to su te zavise o kojima pričamo, koje ćemo stavljati. Tako. Dole zavise koje se meni najviše sviđaju. Znaš kako su to lijepe zavise, sad kad ih metnemo, nećeš prepoznat ni sobu ni ništa. To tako daje lijepi imidž, to su najljepše zavise koje sam ja ikad u životu vidio. Sve i jedne tvoje se mogu sakriti. Ne znam otkud starajte se zavise, ali su zakon. To je još, ja, koliko sam shvatila, u Velani kupila dok je Velana postojala. Da, da. U Velani je kupila. U Velani. Velana je propala, imala je jako lijepe zavijese. Ništa, jesi ti onu vodu bacila? Nisam. Daj mi ovo, pa ću ovo oprati još. No, neće samo spužvicu iz cijedi, niš drugo. Taj dio mogu i ja, to je nisko, to se ne treba špenjati. To se ne treba niko penjati. To mogu i ja oprati. Pa onda ti probaj, ajde, ako ne možeš. Zato sam ti ja rekao kad sam na stubama. Mogu, to mi je... Ovo, gle. Da, pa mogu oprati, zašto ne bi mogla? Dobro. Otvori se vrata da budeš bliže ako... Ovo, zašto ne bi mogla? Ako ti ne ide, onda si sa špatom to poskidaš, to ti možda i rumen, grumen boje. Pazi ti da ne trosneš. Ah, Bože moj. Ak mi je suđeno, suđeno mi je. Eto, ja sam ti se pomakao. Ovo je samo istrošeno drvo, ovaj. Pa dobro, ali opere kad dođu za... Izglođeno. Eto, dragi ljudi, sa suprugom čistim sobu, dovršavamo, naravno, bili su majstori, moja majka i menadžerica. Evo, baš sad moram zatvoriti, jer drugačije ne mogu. Okej. Okay. Ops. Ali ne po zidu, nego po... Ah. Ne, pa kak nećeš? Kaj je bilo, ljube? Niš.
Šta te ljubi? Baš ide po zidu, neće po onom što trebam, što je usmjeravam, nego mi bježi na zid. Joj, da ovaj komadić me sad zajebalo. Kaj? A moram se još pomaknut. Joj, mene joj, mene jok. Jok, jok, jok. Draga, kaj ćemo ima za večeru? A ne znam. Nešto ću već smislit. Znaš šta mi se jede? Šta? Juha i tijesto. Baš mi se jede. Ali sa puno vegeta. Jede mi se nešto šarfa. Ali opet ne onako jako, ali baš mi se jede nešto. Nešto obilno. Mislim obilno, ako me razumiješ da je ljuto. Evo ga, ko kaže. Evo, ne moraš ovaj dio tu meni dolazit. Ja sam ovo sve tu. Ti ti ri ti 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 ti. Ja da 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 ri ti tam. Ri ti tam, ri ti tam. Ra pa ra pa pi pi pam. E, vidiš, kak ćemo se mi našu bračnu sobu srediti. E, dragi moji. Evo, kao što vidite, ja sam skoro došla do kraja. S čišćenjem štokova. Eto ga. Sve se lijepo vidi. I to je to. Milo moje, milo mame svoje, više moje nego mame svoje, od kada ti ja ne ljubim grudi, niti spavam, niti se sretan budim. Bebane moj, bebane moj. Nismo zajedno, jel jesmo? Daj mi sad ovu rozu krpu. Nismo zajedno, ha? Jel jesmo? Nismo zajedno. I bit ćemo zajedno. Nema. Nekad me... Nekad me znaš ne ljutit. A Bože moj. Jel da ti mene znaš nekad ne ljutit? Jeli? Daj mi... Da posušim. Da ne ostane... Samo malo, molim te, makni kantu. Ovo ti je ko da smo u Zagrebačkoj banci monitor. Ha, ha. Jo, jedva čekam da ga upalim. Od kada ti ja ne ljubim grudi, niti spavam. Eto ga. Daj mi malo, još tu je.
Ma to ti se niti ne vidi, Ljubica. Ali to moraš na špatlom skidati? Ne, ne trebam, daj mi samo spužvicu. Vidim da sam sve sa ovim spužvom skinula. Ha, dobro, evo ti onda. Skidaj. Skidaj, skidaj. To je spužvica. Tražim ja, spužvica mi je pred nosom. Tražim ja, tražim ti. Din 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 Evo ga. Skinula sam za čas. Bez problema. Kako se kaže, bez pofrke. Bez špartle. Uf. Čuj, mi dobro napredujemo. Naš video ima 164 pogleda. Idemo sa zavjesama. Kaži. Puknut. Prozor. Ma neće. Kad čujem tambure, tambure. Idem po ljestve. Koje... Moram rukiće priti. A? Moram rukiće priti. Kad čujem tambure. Opala. Koje su... Koje zavijesti idu prve? Ovo. Čekaj. Čekaj, gdje je repić? Tu je repić, znači ova ide na onu stranu. Ali koja ide do tamo? Ona tamo ide tamo, a ova ide tamo. Dobro, pazi, po područi se vuku ljube. Onda mi daj onu prvu. Evo ti, ova ti je onda ovo. Dobro, samo ti ovaj dođe tu pored mene, da stojiš da se ne bi povukla po ovome. Ovako ideš kak ti ja dajem. I sad samo tu treba. To će biti malo zajebano. To će biti malo i zajebano. Ali dobro, daj mi prvu ovu špenadu. Samo malo. Ovako ideš. Dobro, znam kak ide. Samo mi daj. Uf. Znači ova traka ide prema prozoru. Da. Da, joj mene. To će biti.
odlično. Prva stavljena. Dobro, sad moram paziti. Prva. Aha. Ovo je malo. Malo. Čekaj. Moram samo skužit patent, znaš. I onda ćemo se uhodat. A kaj najbitnije? Ja kužiš, ne vidim. Kako bi ja idem na tih, idem probat se još povući tih milimetar i pol. Čekaj. Ništa ne radim, samo stojim. Pa ću probat povući na tih milimetara i pol, pa ćemo vidjeti, možda će biti lakše. Upa, da se ja ne bi tu još strgao kak sam smrtan. Sad ću se ja. Ali to je fakat uski prostor. E, ma misli, ja jako dobro divim kako ona to može. U prvu ili u zadnju modelicu. A kaj bi ti u prvu ili u zadnju? Mislim da bi ti lakše bilo da stavljaš u prvu. Ova do mene? O, da. Ale. Bila je jedna gore, pa zato. Bojim se. Ajde, dobro, onda ćemo. Jel, ovo je fakat. A tamo je kaj završetak. Ajoj, krivo. Kaj? Trebala sam ti dati prvo ovu zavisu koja ide do kraja, jer ova nećeš moći. Pa i taj je do kraja. Kaj ne, ovo ide na sredinu, da se može povlačiti. Pa pitan te koju onda mi daje. Ja ti, da, čekaj. Sad sam skušala da sam ti krivo dala zavisu. Ovo moramo da možemo, evo ti. Izvoli. Čekaj, ne, krivo sam ti dala. Da se ja okrenem, evo. Da, ovako mora ići, jer ova do kraja ide. Tamo ti je završetak, tamo više ne možeš ništa gurati. Tu ti je početak, tamo ti je završetak i to ti je to.
Otpusti me. Ne, krivo smo, krivo se povlačiš. Gle. Gordana, kako? Ovako, ovako... Mora, a kako da je zakačim, Ljube? Pa ovako, gurneš samo gore. Ne mogu gurnut. Preuski mi je prolaz, kužiš? Jao, pa ko je napravio takvu karnišu? A ništa, onda u zadnju gurnju, ako ti je lakše i gotovo. Ne znam, ne mogu ni u jednu. To mi je što se. To... Če ide. To je ono. Joj, ne mogu. Nekad najbitnije, meni je to i preniska ova. Ma kak je. Ok, to moja majka mislila da bom ja skidao, ja to kad se to sad metnem, nema šanse da više skidam. Ja ću skidati. Ti ćeš skidati, ne znam ko će metati. Pa ja ću i skidati stavljati. Ma da. A tu ne mreš ni s iglom moći. Dobro. Jedna je ušla. Jedna je ušla, da. Gdje je druga? Neke drugačije. Isus Maša. Kaj ti se vrti? Pa ne mogu ga. Ja nemam nešta stat. Znaš šta? Ajmo donijeti onaj stol iz kuhinje. Jer ovo će biti ubojstvo, ja ne mogu tu. Ovo je meni preusko. Prvo nemam, fali mi jedan pedel što majka veli. I to je to. Maknut ovo, negdje evo tamo i donijet onaj stol.
Evo, možeš mirno zavijesi tu, da nisu na podu. I idemo po stol pa ćemo ga nositi, da sad ne rodimo. Još ne bi zapalilo. Jer ja, tamo gdje mi treba snaga, kužiš, ne mogu je dobiti, moram biti na površinu. I sada će ovaj stol ići tamo, to je pitanje. Ovdje sad da ne rondam. Što smo trebali? Ukasiti kameru da se ne vidi. Ja ne smijem nositi zbog trudnoće ništa. Samo malo pauziraj. Tako. Eto, dragi naši, improvizirat ćemo nešto. Daj mi nešto. Sad ovaj stolac možeš sad malo pomaknuti. Tako. Da ćemo vidjeti to tako. Možda. Tako, nakosit ćemo ga. Pa ću vidjeti, ću tako što. Što? Što moći? A je, on je malo veći. O, puno, puno lakše. Imam ovu, ne znam šta sad napraviti. A nije, isto je. A zakaj onda ne ideš? Ona je nekak drugačija. Da, da mi je... Jesam sad treba dobit. Ne mogu je dobiti u ravnini. Šta da sad radim da idem s drugom? A idem s drugom, probat s drugom. Kaj je sad, kaj? To sad šteka. Jedno ću preskočiti, ali ne valja. Zašto? A gle, zašto? Kaj? Pa koja to budala išla gurat stiropor? Da, se ga oglavi. Nešto ne valja.
Onda idem na drugu. Ovi, ne znam zašto. Ali probat ću ga baš ovako. Čekaj, ovako će. Dobro, okej. Okay. Onda ću probat. Okej. Okay. Ide. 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 I ovaj. Ide. Sukomir. E, imam jedan veliki problem. Kaj? Ajoj. Ajoj, nene. Skidaj to. Kaj za ostale ove? Da. U prvoj. Sve, da. Sad ću vidjeti koliko ih ima komada. Primi zavijest, molim te. Uf. Da, uf, baš je, uf. E, sad se ja nekako moram skinuti. E, ovo je najgori. Najgora stvar kolika. O, pa nije. Onda si ti... E sad... Ove stolice bi trebala ići tu. Dobro, pa aj, tamo, ću ti ja. Na vitru. Dobro. Eto, sad kužim u čemu je cijela pjesma. Aha, mogu do toga. Ostalo i na ovoj strani. A sad ćemo. Dobro. Nigdje se ne miči, ja ću ti ih dopeljati sa metlom. Tu ima i stiropora. Čekaj. Pa tu ima svačega gore. A nećeš to moći, to moram ja.
ali imaš i unutra ljube stiropora. Tak da, džaba se ti tu mučiš. To treba čupati stiropor. Ne znam ko je šta tu radio sa stiroporom, inače se stiropor ne meće unutra. Ali gledaj ovo jebate. Kaj? To će se morat pazit. Baš vidim nešto. Ha, dobro. Od ljubice možeš proći. Vode nam se više ne treba, pa ću... Ne, možeš, gotovo je. I mjetlo? Je. Milo moje. Milo mame svoje, više moje, nego mame svoje, otkada ja nigde niti spam. Moje. Baš mi se podrigavalo. Ja moram ovo. Ja sam radnik. A jebe. Vidiš to kad sam pravo, nisam uopće pogledao. To je moja zamjerka. Ovo je čak i zaglavila se. A jeben. Sad ćemo mi nju odglavit. Gumo mi tu nju scukali. Vidiš, sukujanju. Evo sad to treba. Ne mi pas. Ha, šta da mu radim? Tu su bile zavise. I kada ste to skinuli? Ne znam, više se ne sjećam. Još majka bila živa? Mislim da... da.
I došao ti je Dražen u život. Došao ti je jedan Dražen. Jedan Dražen ti u život došao. I rekao je, ja želim tebe oploditi da budeš majka. Vidiš koliko? Padaju. Padaju. Evo li padaju. Kamo sreće. Pa to ti je svaki jedan cent. Joj. Joj. Otvaj, mi ćemo nabijem. Da vidim. Aha, to mi je tu već. Moram pogledat. Da se ne se jeba. Ej, pazi. Da ne pisneš. Ha. Ha. Zaglavio. Pička nema. Kako si se sam ti tu su nekad bile zavisne od poda, ali doslovce od poda do stropa. Ma, to ti ne treba. To nema nitko. Rijetko, ko ti to ima? Moj susjed ima od dola do gore, ali ono. Meni se čini da tako je zavisa još više zatvore prostor. Da. Ako je mali. Mali. To je za velike sobe, kuće, velike dnevne boravke, ono, stan 200 kvadrata. Da. Dobro, daj mi zavisa. Koji smo rekli? Ovu, koji je na krevetu. Izvolite, gospod. Jaj, sad sve ispod česta nariješ. A dobro, imali smo malih tehničkih poteškoća. A to hodi. Ba. To je prva, ha? Da. Samo drži. Držat ću. A niš drugo i ne radim.
Da se lijepo lagano ide. Da. Opa. Da ide. To ide. To smo došli opet. Dole. A dobro, koja je, koja ne može. Buda ona išla. Sama sekunda. Pazi. Stao si nezavisno. Pa zato imam tebe. Jer ja ne vidim, ja gledam gore. Dobro. Dikao sam još sad. A daj zađi rano, molim te. Čekaj, sad ću ja tebe. To je šta? Nisu. Ali išla je. A ušla je. Kože šta je. Da. Varaš ti mene, a? Ajde, ja ću tebe na sredinu staviti. Znači ovo, onda ću ja tebe, ovako ću ja tebe. Dobit sam malo. Ne, ovako ću ja. Samo malo. Sad ćemo to mi ovako odigrati. Samo malo. Ovako odigrati. Dobro, idu. Dođu. Ideš sa mnom. Ima tu jedan ulazna jedinica, pa ću tu probati. Sad ćemo ovako. Samo moram naći. Aha, tu smo. Ispalo ti je.
Koja je ispala? Pa tamisa. Gledaj, tri, dvije ili tri su ti ispale van. Nije ništa ispalo. A joj, sad sam skužila šta je to. Na taj se ulaz vodi. Ma da, ali... Zavijesa, sad sam skužila. Da, ali ja ću... Tamo se začepi jer je kraj da ne ispadnu, a u ovoj se kraj uvodi, u ovoj se početak uvodi. Ne, čekaj, uvodi. Sad ću ja sebi metnut stol, bit će mi tri puta lakše nego... Jer... Sad ćemo mi to sve... Samo malo... Dobar, ne, blizu radijatora, zavisu ćeš. Dobro, ništa nisam napravila. Nisam ništa... Okej, okay. Daj mi sad dresu, to će se... Ti odi sad tu, budi uz vrata, a ja ću se tu probat nekako usindrit. Samo malo, sad ću to probat ovako. Dobro. A što li nakrivo? Ajde. Aha. Ne smijem metnut snagu na cijev, puknut će cijev. Sjedni na stol i zapaci noge na njih i tak se popni. Nemoj se tak igrat, paš ćeš. Morat ću ja to ovako. Idem do kraja. Sorry. Ništa, ništa. Ovako ću probat. Evo ga. Uspom si. Probat sove. Sam samo... Ja vidim gdje je ta rupa. Ako to uopće ide... Čekaj. Tak. Dvije sam propustio. Ne vidim. Dobro. E, da. Sad ćemo vidjeti, čekaj. Ne bi bilo e, da, ništa. Samo... Popusti mi, molim te... Evo. Zavijesu, samo da ne stane na nju, kužiš. Došao sam do ove velike i ne mislim... Ona ne ide. Dobro, onda je prepusti. Možda se iskrivila. Nije mi jedna veća od ovih svih, ovih su manji, ne znam. Thank you.
Čekaj, čekaj, čekaj. Povlačiš mi ljube. Čekaj, daj ću ti ja sve kaj možeš povlačit. Sad pusti meni ove zastore. Sad pusti meni ove zastore. Aha, ovaj dio. Točno da malo i evo ga. Dužina je taman kakva treba biti. Zavise. Sad kad dođe Marina, pa kad počne prigovarat. Pa vi niste normalno... Šta je ovo? To nije to. Ja sam ti dao, a ti po svome opet radiš. Već vidim. Kakve su to zavise, kakve su to... Nisu ni do prozora, ovo. Već vidim. No, ti nije samo prvo smjeri na mamu. Ne, meni je užasno kad se mi moramo... Pa ne, nego kažem. Ono. Mi se svi moramo međusobno klad da bi ono. Ona je meni dala nekakve zavijese koje su nefunkcionalne. Kužiš. Mislim, doslovce, one zavijese jesu lijepe, ali ono jebate, to ti je za grad, to možeš si metnuti u neki apartman ako nemaš krevet ili nešto da... Sad ja prilazim polako na ovu stranu, da povučem zavijese do kraja i ja. Dobro. Daj mi sad druge. E, sad moramo... Ovo je odlično. Malo su kraće... Je, kad je i karniša, mislim da je više. Da, daj mi druge. Evo ti drugu. Jesmo mi zajebali stvar? Nismo. Zašto? Pa... Zar... Ovo ti ide tu i sad ovo počinje... Čekaj, vezica ide do zida. Ne. Vezica mora u sredinu doći. A ona vezica ide do zida, je li tako? Da, vezica ide do zida, ovo... A ova ide u sredinu? Da. E pa to te pitam. E sad, šta se zbiva? Daj mi onaj kraj tamo i onda ćemo gurat tamo. Ali ovo mora u sredinu doći. Daj mi ovaj kraj. A ovo ide unutra, ova vezica ide unutra. Ova vezica ide unutra, ali ja ću... Da, znam što hoćeš. Sad mi je jasno što si ti, a prosti nisam opće te povezala. Nisam te opće povezala. Čekaj, sad ćemo vidjeti li ću... Pa nije vrag da ću morat se vraćat tamo na zid. Samo malo. Dobro. Dobro. Dobro, sad ti je ovo do ruke, pa ne moram toliko jako pridržavati zavisu. Ne moraš, da. Samo da se ne vuči ni prlja po lojtri, po gazištima. Kak je? Šta se ne? Izašao si. Dobro. Sad ću
znači vidite kako je to zahvalnost, pa vidite vrata kako su vam trebali se zavijesti bar prekrit vrata. Ja ću reći, ajde. Ja ću reći na šta, ajde. Ti ne seri. Ja sam mami ono, da solavce makne zavijesti sa balkona. To je ona uvijek imala rezervu zone. Znači. To je to. Pa ovo, pa. Ovo su dva vezana. Sad je ovo malo već zajebano. Pa ja nisam ovo, pa ja sam ovo, pa daj da vidimo, pa ajmo skidati, ja ću reći može, sam te skidaj. Ja ne mislim metat. Pa ja sam niska. Šta me briga? Šta si ti niska? Šta me ne briga? Šta si ti niska? Šta ti tata nije malo jače mamu stisao i... I tu je to. I ovo je zar opet. Zar si me opet. Sad ću ja tebe drugačije, ovako, to, tako, to, da, ne najbolje kad ti neko dođe u kuću, i onda ti je on toliko pametan. Ne on toliko. Ja obožavam takve pametne ljude. Ja ono... Pogotovo Marina, ona bi... Rade je toliko pametna kao da je policiju za jaja uvatila. Ja mislim da će ona, ne znam. Neću ništa govoriti. Neću ni ja. E, zadnji će bit pjesma. Nemam prostora da ga uhvatim. Čekaj. Pa ovo koji si ne mogu to već... Evo ga. Da malo povučim, evo ga. Tako. Opa. Valjda neće sad ispasti još. E, visi, gle. Pazi kvaku si. S koljima. Dobro, to mogu. Da ja sad to mogu napraviti ništa. Da mi... Šta visi? Ovo kak sam povukla ovu... Da bi... Ju povukla, nema, gle, uopće nema. Dobro, čekaj sad samo. Da se ja koncentriram. Dobro, znači ko da je ispala. Da se ja koncentriram sad malo.
Sad? E, tak. E, sad je dobro i sad mogu upravljati. Evo, evo viš kako to ide. Tako. Sad ću da klakneš lojtru i to. Povući do... Stol ne mreš micat, nek ostane do jutra. Da ne rondamo. Okej. Okay. Ja ću ga samo malo metnut. Da metnem monitor. I kući šta je. Ću ga ovako. Malo ću ga od vrata da možemo. Tako. Tako. Prijatelj, veš ti meni stat nećeš. Kaj? No dobro, pa sutra ćemo. Kaj? Malo je ispalo, ja ću se popit pa ću ja stavit. Malo sam prejako povukla zavisu. Ma to... Zavisu sam malo prejako povukla pa je ovoga otišlo. Ne treba. Jer to je... Što smo rekli? Kaj mi neće kući što vaš štola? Ne smijem mi pogledati do ovog izlaza, samo tu i ovo isto tako, da ne opadne. Evo ga, dobili smo ono što smo trebali dobiti. Dobro, ljubi se. Ups, ti opet ispala jesi, a nisi. Dobro. Tako. Evo. Dragi naši, kao što vidite, ja sam se malo uzvirala na ljestve, ali dobro, to je, nije bilo puno, pa ajde, dobro, evo ga, evo, ja se mičem, evo da, sad sam od ovoga, ops, sorry. Dobro. Da, na sredinu stakla treba doći zavijesa, evo ga, ovako. Pa čuj, opet je ljepše nego da nema ničega. Da. Sasvim neka druga soba. Da, malo su jako nabrane, pa zato da nisu, da nije svaka nabrana, je lijepo bi bilo, da su malo opušteni, da su manje falde, imali bi dovoljno zavese. Ali dobro je. Ovo i tak roleta spuštena. Pa kad gledaš sad i da povučeš, ovo taman prokrije ovaj prozor. Ali ne mogu povući. Moramo ovu gdje smo uvlačili s nečim pokriti. Jer će ti popadat će ti zavijesa. Da. Nećeš niš dobit. A dobro je.
Da, ovaj stol je razjeban. Dobro. Ovo smo riješili sad. Imamo mi neke jeste. Ajde, odjavi video. Evo, dragi naši, kao što ste vidjeli, zavijese smo postavili. One jesu malo kraće. Ali dobro. A mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. Pozdrav. Sad